Pre 10 dana izvadili smo u opštoj anesteziji spoljašnjim rezom umnjak iz vrata pacijenta kojeg su uputili u naš centar, pa da čujemo njegovu ispovest. Ti se meni rekao, može mi doći sup, kažem, aj sedi zapravo. I od pola 10 ja do 1 sat sam bio na stolici, u bio. Od pola 10 do 1 je vadio taj zub. Da, i kad se da ga uhvati princetom, ne znam ja šta je uradio. I on samo skrize, ja brčka za njim. I ovdje mu radi snimak, kad sam odneo snimak, on opet da sedem na stolicu i ugurao mi neke vate, neke krpe tu. A kako si našao ovdje nas profesora Stajčića? Iz Kragujevaca je jedna ordinacija isto. Bio sam odmah taj dan, odmah to večer sam otišao ja do Kragujevca, isto neki hirurg. Dobro. I nije smio da mi dira. Nije smio da dira? Nije, kaže samo kod doktora Stajčića. Šta ti je rekao, samo kod doktora Stajčića? Jesi se pokajao ti što si našao? Kaži mi posle opšte, jesi imao kakvih problema, nisi, ništa. Sad te ne boli ništa, vidim rana ti je dobro srasla, a? Ne, ništa ne boli. Drago mi da si dobro završio sve. Ajde. Ukoliko i vi imate bilo koju komplikaciju vezano za umnjake, implante, prelom vilice, ciste u sinusu i slične probleme, jedan poziv rešava sve. Hirurški tim od renomea i poverenja tu je za vas.